U petoj zdravstvenoj ambulanti u Sremskoj Mitrovici od jutra se vrši revakcinacija građana protiv virusa COVID-19 i to vakcinom kineskog proizvođača. Kako kažu Mitrovčani, nuspojava nije bilo i svi se osjećaju dobro. Čuvam se od početka pandemije, a promjena nikakvih nije bilo. Nikakvih problema, sve je u redu od prve vakcine. Nikakvih problema. Nikakvih problema. Kineska vakcina bila, ništa nismo osjetili. Sve je bilo u redu. Nisam imao nikakvih posebnih promjena. Mislim da je isto stanje kao i pre. Prema rečima doktora Adila Elhaga iz Sremsko-Mitrovačkog doma zdravlja, revakcinacija se odvija bez problema i predviđenom dinamikom. Obezbeđene su dovoljne doze vakcina, a ne očekuju se ni gužve na punktovima. Danas je počela revakcina građana Sremske Mitrovice. Utiče u sve u najboljem redu, nema gužvi. Danas se vrši revakcinacija u petoj zdravstvenoj, sutra će se vršiti isto u petoj zdravstvenoj dve ekipe, onda se otvaraju punktovi četvrta i šesta, a zatim i selo. Znači, onako kako je bilo za vakcinaciju, tako će biti i za revakcinaciju. Građani će biti obavešteni dan pre nego što treba da se vrši revakcina, kad da se jave i u koju ambulantu da se jave. Pre početka revakcinacije građana u Sremskoj Mitrovici, revakcinu su primili zdravstveni radnici, kao i korisnici doma za stara lica.